pa Hamdija pokazao obraz svoj. Šta jest? O, ručka. Čekaj da pokaže. Hejteri! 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 Vi što Ermin Isak Hamdu gotivi. Pogledajte ovu. Dok Ermina Isaka i dobri ljudi, Hamdo neće se napad. Ajde vamo, hejteri. Hoćete li malo salate, hejteri? A nećete, hejteri. Hoćete li sira, hejteri? Evo ispade ovdje malo sir, ne vezi. Zdravo, evo, možete sira? Alo, vidi kako Ermin Isak. Ja imam čovjeka najjači. Što vam je krivo? Imam najjači donatora na Balkanu, a? Aha, što malo hejteri kupsa? Mirni budite, a? Pravite vi reakcije, ja ću jest. Hejteri, pravite reakcije, ja ću jest. A Ermin Isak će Hamdu gotiviti. Što ja uživam, vama je krivo. Što ja uživam, ali hvala dobrim ljudima. Šta ti Hamdo jede? Hejteri vi zašto iz lajva, a dobri ljudi bujnu kod Hamde ko more jest. A hejteri molim da izađu iz lajva dok ja jedim. Jer ću im ostav koščure. Bismillahirrahmanirrahim. Hvala, brate. Treba